Pozdrav drugari i dobrodošli na kanal Kuhaj i Peci i u moju malu kuhinju. Danas pripremamo jednu fantastičnu, jako ukusnu i vrlo jednostavnu salatu. Zove se engleska salata. Dakle, trebaju nam malo povrća, kupus je glavniji. Treba nam pavlaka, dakle engleske salate nema bez pavlake i majoneze. Možda možete naći neku soluciju za majonezu, ali ja zaista ne bih mogla tvrditi šta i kako, a da zadržite tako lijep i krasan ukus. Ovdje ćemo dodati samo malo onoga octa, sirčeta, šta već imate u kući. So, biber, to sve po ukusu i ovdje imamo malo maslinovog ulja. Naravno, sve ćete sastojke imati u opisu videa. Idemo za poslom. Povrće je oprano, dakle što se tiče količine, sve ovo vi možete sebi prilagoditi, znači vašim potrebama. Ovdje ima kilogram kupusa, meni treba pola kilograma. Ja sam otkinula mali komadić praziluka, prase i jednu mrkvu. Naravno, vi možete uduplati sastojke. Sada ćemo prasu sitno narezati. Mrkvu ćemo naribati na ovaj najsitniji ribež. A kupus ćemo sa ovom za guljenje povrća, vidjet ćete, vrlo brzo ide. Prasu smo, evo, nasjeckali, vidite, jako sitno. Mrkvu ćemo naribati. Treba mi pola glavice. Ovu pola ćemo ostaviti možda za neku pitu sa kupusom. Nisam je dugo pravila. Ne znam jeste li vi pravili, ukoliko niste, imate na mom kanalu kako se pravi. To je jedna od omiljenih pita. Vidite kako sa ovom strugalicom za povrće dobijete super narendano povrće. Kao što je ovaj kupus. Mnogo jednostavnije nego da nožem. Mada možete i na ribež, ali eto, vidite, nije ni ovo loša ideja. Dodajemo i kupus. Prvo što treba da uradimo sada jeste da to sve fino osolimo i izgnječimo. Dakle, vrlo je bitno da taj kupus bude u toj salati mekan. Dakle, posolite po svom ukusu, nemojte pretjerati, lakše je kasnije dosoliti. Idemo dalje. Dodat ću jednu čajnu kašiku octa. Malo zabiberimo. Dodamo maslinovo ulje. I sada dodajemo pavlaku i majonezu. To ćemo sve dobro da izmiješamo. Sve smo dodali, sve dobro izmiješamo, sastavimo, prebacimo u jednu manju zdjelu, da to ljepše izgleda, i ostavimo u frižider da se dobro ohladi. Ova salata se servira hladna. Nadam se da ćete isprobati, kao što vidite, evo, gotova je za par minuta. A mnogi će se iznenaditi, malo promijenite. Nadam se da vam se ideja sviđa. Lajkajte, prijavite se na moj kanal ukoliko to niste, pa se gledamo opet. Ćao!